Zdravo svima, dobrodošli na kanal Banelone. Tajmer za rernu iz starog šporeta. Ovo je u stvari super tajmer koji može se iskoristiti za jake potrošače. Ima i svoju utičnicu koja u suštini je bila direktno vezana za 220 V, a ovaj tajmer je bio za rernu, odnosno za grejače. Dakle, može da izdrži veću struju, nije kao i kineski tajmer ili tako nešto, znači ovo ima dobre kontakte. Rerna ima 2-3 kW snage, ona dva grejača, znači ozbiljna struja koja prolazi kroz tajmer i koja izdržava sasvim normalno, znači fabrički je robustno urađeno. Znači ovo je starog šporeta, mi ćemo da napravimo od njega tajmer za naše stvari neke. Vezat ću tako da ovi kontakti koji se spoje tačno određeno vreme, ovaj prekidač u stvari kad provodi struju da sprovede na ovu utičnicu i da to radi kao uređaj za sebe. Po dešavanju koliko sati da se upali tajmer, koliko dugo da drži uključeno neki uređaj, odnosno rernu, ajde fabrički. Možemo i da podešavamo sat, koliko je sati i to je to. Prvo što ćemo da uradimo, to je da proverimo da li su ovi kontakti u redu, ispravni i kako su uopšte povezani. Za ovaj utičnicu je prosto imamo fazu nulu i uzemljenje. I ovo su verovatno i faza i nula za motor koji upravlja satom i ovim mehanizmom čitavim. Sve ćemo da operemo, eventualno i da podmažemo, pa ćemo da probamo sve da li radi kako treba ovaj sat. Proverit ćemo ove kontakte od motora, da vidimo koliki je tu otpor. Evo, kaže 6,5 kilo-ohma. Možda je loš kontakt, 6,5 kilo-ohma. Znači, motor radi. Dalje šta možemo da ispitamo, to su ovi kontakti ovde, za koje trenutno ne znamo kako su vezani unutar ovog prekidača. Ono što sam mogao da vidim, to su da ova dva su zapravo jedan isti kontakt, kao i ova dva. I oni nisu trenutno u nikakvoj vezi među sobom. Znači sve je posebno. Što me navodi da mislim da je to u stvari prekidač koji prekida i fazu i nulu u isto vreme. Znači kao kod releja, onaj DPDT relej. Simulirat ćemo da je tajmer došao na vreme kad treba da se uključi. E, to ćemo uraditi tako što okrenemo ovu zelenu kazaljkicu na ovu od sata. E, čuli smo da je jak feder povukao kontakte i uključio potrošač. Evo vidimo da ovaj kontakt izgleda u lošem stanju unutra. Provodi struju, ali i ne baš. To moramo da vidimo čemu se radi, ali bar znamo zašto. Znači, rekli smo ovo isto. I ovo samo kad tajmer dođe na svoje. A tako bi trebalo onda i ovde da bude, jeste. I ovo je malo labav, ali non stop provodi struju. Znači, ovaj kontakt je u boljem stanju nego ovaj. I ukapirali smo da znači kad dođe tajmer, kad se uključi, faza recimo koja i dolazi ovde prenosi se dalje na ovo, na ova dva kontakta, kao i nula isto u isto vreme prolazi ovamo na ova dva. Faza recimo dolazi sa otikača ovde i prenosi ga ovamo, nula isto ovde i prenosi ovde, i onda kad dođe tajmer prebaci na gornji grejač i donji grejač, kao i ovaj drugi pol na gornji grejač i na donji grejač. Znači logično. Uključit ćemo ga u ovaj moj moju zaštitu od kratkog spoja, znači u slučaju da je kratak neki spoj ili da slučajno ove žice negde nešto dodirnu, upalit će se sijalica punim sjajem, ako ne, ili neće da svetli ili vrlo malo. Međutim, pošto je ovo, verovatno ovaj sat, vrlo mali potrošač, nećemo ni da vidimo da svetli bilo šta ovde. Položaj prekidača je u limitiranoj struji, znači ide preko sijalice, ako ga prebacim ovako ide direktno na mrežni napon, što nije preporučljivo, u ovom slučaju 2 vata kaže da troši. Ajde da vidimo što se dešava sa kazaljkicom. Okreće se. Ne čujem da nešto loše radi i to. Držat ću ga malo uključenim da vidimo koliko je tačan sat.
Evo, prošlo je neko vreme i utvrdio sam da je prilično tačan, bar za ovih, evo, 15 minuta koliko, možda nekoliko sekundi kasni. Zašto? Pa verovatno zbog te malo prljavštine pozadi i to. U suštini mislio sam da je mnogo gora situacija. Znači, ovo sad šta sledi, to je da uzmem da operem sve ovo, da očistim lepo da bude kao novo i verovatno će i sat onda da bude baš tačan. Nema razloga da ne bude, pogotovo ako ga ništa ne koči. U zavisnosti od koliko ćemo da isprojektujemo opterećenje moguće za ovo naše, za ovaj naš sklop, stavit ćemo i odgovarajuće osigurače. Ovakve osigurače naravno nisu sigurni. Ako stavimo jednu licnu umjesto osigurača, pitaj Boga koliko struje može da izdrži. Možda jedna licna negde se kaže da je oko 6 ampera, to uopšte nije sigurno i ne treba ovako prespajati ove osigurače nikako. Ovo je puklo, ali možemo nekako da zalepimo i da opet bude funkciji. Vidimo i da se ovo iskrivilo, ovde je ovaj jedan kontakt, da li je puklo, da se iskrivio, saznaćemo. A izgleda da je puklo, nažalost. Smislit ćemo nešto. Thank you.
Što se tiče povezivanja, imamo glavni napojni kabel 3x2,5, ide u keramičku klemu, zatim je ovo uzemljenje je povezano za sve ove metalne delove, znači imamo uzemljenje za ovu oblogu, imamo uzemljenje za utikač, uzemljenje za sat i ovaj ceo mehanizam i plus sat za kutiju, uzemljenje za kutiju u kojoj će da bude uređaj. Dalje imamo fazu koja ide na motor i zatim ide ovde na ovaj prekidački element, isto tako i nulu koja ide isto za motor i za prekidački element. Kad tajmer dođe gde treba na podešeno vreme, on uključi ovaj preko ove polugice, uključi prekidač i presprovede i fazu i nulu na utikač. Znači prosta veza, u suštini nema tu šta puno. Ove žice jesu malo tanje od ove 2,5 mm kvadratnih, ali kroz njih su prolazile 2 kW i faza i nula, znači rerna, i verovali ili ne, kao nove su, znači ne diramo ništa, to su original žice. Ovde kaže da nam je ovaj mehanizam, odnosno prekidački element 16 ampera 250 V. Mehanizam je uključen u struju, znači kako radi? Podesimo ovu zelenu kazaljku na željeno vreme. Sada ne bi čekali vreme, ja ću ovako ručno da stavim na 2 sata. I evo, upali nam se potrošač, odnosno sijalica obična. Simuliramo da sad to vreme dolazi i on ga isključi. E sad, u ovom trenutku bi se čulo zvonjava ovde unutra ova zujalica, ali ja sam to isključio, odnosno namestio da ne zvoni, jer ne treba mi to sad, a ovaj, razmislit ću da napravim nešto kao nekakav indikator ovde da nam svetli crveno, recimo ovaj brojčanik, kad je upaljen tajmer, odnosno kad tajmer radi i odbrojava. A to možemo da uradimo pomoću diodice ovako, koje ćemo napravimo na 220 V i stavit ćemo da bude ovde negde sa strane, ima rupa, gde bi moglo da bude osvetljenje. A inače što se tiče uređaja, on je završen, očišćen, osposobljen u potpunosti i možemo da ga pakujemo u kutiju. A kutija je od ATX napajanja za kompjuter. Isekao sam ovaj deo gde su bio ventilator i oni džek i prekidač. To sam obradio i ofarbao u mat crnu boju. Znači ceo ovaj modul će ovde da uđe, da ga uglavimo i da ga učustimo. Zatim dolazi preko poklopac i to će biti jedan ceo uređaj poseban za sebe. Bez ove kukice, kad dođe tajmer na nulu, počeće da zuji zujalica. Ova kukica blokira polugicu koja aktivira zujalicu i to bi tako zujalo non stop sve dok ne isključim. Meni to ne zanima, hoću da blokiram sa ovim i da imam svetlosni signal ovde na brojčaniku. Uređaj je gotov, sve je lepo stalo, učvrstio sam keramičku klemu pozadi ovde, imamo uvodnik, ovaj prednji deo je pričušćen, sa ova dva šrafa malo duže sam stavio da pritisne na ovaj donji deo lima i sad je to čvrsto, nema gde da ide. Hvala što ste gledali, vidimo se drugom prilikom, pozdrav!